Ja se zahvaljujem gospodinu Ljajiću na ovom vrlo temeljnom i ozbiljnom obrazloženju, objašnjenju, ali ovde više se ne postavlja pitanje da li treba glasati za ovaj amandman ili ne glasati za ovaj amandman. Ovde mi u stvari vidimo da su pale političke maske i da je jedna politička grupacija isturila svog člana, da on nama kaže da oni u stvari više ne veruju u evropske integracije i da oni više nisu baš evropska politička opcija. Gospodine Milivojević, molim vas, nemojte da tumačite stavove druge partije i mišljenja druge partije. Molim vas, vratite se na amandman. Tako da ovaj amandman koji kaže da će se raspasti Evropska unija, ja taj amandman ne doživljavam kao individualni stav podnosioca amandmana. Ja to tumačim kao probni balon jedne političke grupacije koja treba da vidi kako ćemo mi reagovati na tu najavu. Ja sam apsolutno uveren da će Srbija biti... Ne možete vi na osnovu mišljenja i amandmana jednog poslanika da dajete procenu stavova celokupne poslaničke grupe ili određene koalicije, molim vas. Prema tome, ja vas stvarno ljubazno molim da se vratite na amandman bez političkih procena šta koja politička partija misli i koju politiku vodi. Ja vam zahvaljujem, predsedavajući. Ja sam apsolutno uveren da će Srbija biti deo Evropske unije i da će se naši proizvodi koji se ovde proizvode imati u dogodno vreme onu etiketu Made in Serbia, ali će biti napisano i da je proizvedeno u Evropskoj uniji. Da li to znači da sada mi šaljamo poruku tržištima zemalja u okruženju da onoga trenutka kad Srbija postane deo Evropske unije, ti ljudi zbog nekog nepoverenja treba da ne kupuju naše proizvode? Mislim da se stekli svi uslovi da se ovaj amandman ne samo ne prihvati, nego da se povuče, jer ovoliko logičnih objašnjenja zašto ne treba prihvatiti neki amandman odavno nismo čuli u raspravi. Pa čak smo vidjeli i dilemu podnosilaca amandmana da i on sam razmišlja da ga podvuče. Tako da mislim da je to dobro razmišljenje, ali kažem, ja još jedan put ovo doživljavam isključivo kao probni balon kako mi reagujemo po pitanju evroskepticizma vladajuće većine. Hvala.